Došla, mogu li, bravo, brate. Gdje ću sjest ja sad? Idemo gore na gledanje. A vidim ja, svi su se svi... Ja ću ođe, mogu li proći, sve ja samo. Moguće ovo. Hoćete li, molim vas, da ne maltretirate publiku, izvinite. Ne mislim da ja ne maltretiram, ja sam izmaltretiran. Ja sam potpuno izmaltretiran, noćas ođe. Držala si me. Evo, ja ću se maknuti, sad ćemo zvati obezbeđenje, nikakav... Koga ćeš ti zoveš obezbeđenje? Ko, ajde zovi, baš da im, pa mi zovi obezbeđenje. E, ja ću ođi, evo. Halo. Boli me briga, ja sam našao ođi, ću pored ove gospođe. Ajde, siđi dolje, imamo problem. Na pod ođi. Neka i Giga siđe s tobom, molim. Nek siđe i Giga i Bog, dragi, neće opočeti. Ajmo, ajmo, gospođu, ajmo vi i ja... Jebeš prestavno oko Bora, ona piće, hoćemo. Izvinite, gospodine. Šta se izvinjavaš ti, šta je bilo? Ajde, voli maknut ovoga iz petog reda, boli me briga, neće poti prestav, ali ja ne se znam što je. Šta, pauza, ne može pauza, što je bilo? Ti si smestio sebe, a što, gdje su solidarnost, to što rekao si ono moj, što ćemo sad? Što ćemo s ti? Ko vi, ne pićem ja, što ja mi? Ja pričam normalno, gdje je solidarnost? Koga ćeš da zoveš? Ovog si. Koga ćeš da zoveš? Nije rekao. Rekao, jel? Jel? Svačno. Nije problem. Ok, ali zvuk. Evo. Idi, zovi direktor. Ajde. Zovi i ono, ćela ovog jednog storbića. A šta ćemo sa mnom? Ja sam tehnološki višak, jel? E da imam sad dinamiju, sad bi vas čuli vas ođe razli. Ženu.
najljepšu ženu neke mirise. Života mi mog, zaista sam. Aj! 15 godina sanjam, a kad ste se budili, budili ste se kao da ste u snu. Pa, slanina ima rakija, a ovaj... Gdje moja žena? Ovdje, plenini, gospode, ruke! Šta želite od mene? Dobro, jesi mi žena, ali mene zoveš... Da, da, za mene je to bilo 30. Da, 30 i 5. Da, ja sam sve to vrijeme bila odvojena od postine tvoje. Ou. O, to je baš dugo. Skidaj se, gospože. Idemo u postini sad. Da, ti, plenini, gospode, moram izvinjeni za ih. Moram postine tvoje, da se tvoja bolest povratila na ti. Stvar tako stoji i zato mi izvini. Da se moja bolest povratila na ti. A stvar tako stoji da mi je teško čekati. Ali čekat ću. Čekat ću uprkos mesu i krvi. Zabavite vuša! E sad se glumci još su meni trebali u životu. Ako je William, onda može. Snabdjeven očevom ljubav, doslovom i blagoslovom u tvom dobrom.